dan, drage moje domaćice i domaćine, dobrodošli ovaj put na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Danas idemo sa pripremom jednog slavnog jela, u pitanju su pohovane palačinke, ali koje se peku u Rerni. Na veoma jednostavan način ćemo ih i napuniti i ispeći. Kao što svi znamo, obično kada pravimo pohovane, punjene palačinke, obično ih pržimo. E pa, ove palačinke će biti malo onako drugačije punjene, ali hrskave. Veoma brzo ćemo ispremiti i ispeći. Što se punjenja tiče, ja ću vam pokazati jedan od mojih načina na koji ja to radim. Ovaj put će to biti sa pečurkama, naravno, pizza šunkom, kačkavaljem, a vi možete puniti sa čim želite. Uglavnom, osnovu kako se to radi, pokazat ću vam. Ukoliko su vam ostale palačinci, kada ste pekli, možete iskoristiti, možete ispeći namenski onoliko palačinaka na standardni način koliko vam je palačinaka potrebno. Spram te količine bit će vam potrebno i ove količine. Ovdje imam vrlo malo svežih pečuraka koje je potrebno, znači, isteći na tanke listiće. Pizza šunka, kačkavalj, bit će nam potrebno 2 cela jaja i vrlo malo prezli, to jest hlebnih mrvica u koje ćemo same palačinke uvaljati. Na samom kraju ja ću kao prilog koristiti običnu kiselu pavlak. Od začina bit će nam potrebno so, možete dodati biber i možete beli luk, u zavisnosti šta volite. Ono što je sada bitno da je potrebno pečurke dobro oprati i seckati na sitne listiće. Propržite dok ne upiju svu onu tečnost koju pečurke ispuste. Eto, to je sve što ćemo morati da pržimo, a potom napuniti. Idemo da danas budemo vredni da napravimo još jedno fantastično slano jelo. I ja sam stavila već u mali tiganj vrlo malo ulja i na zagrejano ulje staviti ovako iseckane pečurke da se samo malo prodenstaju. I evo, ovako trebaju da vam izgledaju prodenstane pečurke, znači one će same prilikom dinstanja otpustiti svoju tečnost, sačekate dok potpuno ispari i samim tim će one i ovako omekšati. Naravno, prilikom dinstanja malo ih posolite i pobiberite po ukusu. Sada ćemo preći na filovanje. I palačinke ćemo okrenuti ovako, znači svaki palačinak na unutrašnju stranu, na koju ćemo dodati po vrlo malo pečuraka. Rasporediti svugde. Ali nemojte skroz ovako do kraja da bi mogli da palačinak savijemo. Preko pečuraka potrebno je staviti ovako jednu do dve šunkice i staviti listić kačkavalja, a možete koristiti i rendani kačkavalj. Stranice ovako potrebno saviti da ne bi došlo, naravno, do curenja prilikom pečenja. I jednostavno samo ovako urulujte, nemojte samo previše stiskati da ne bi palačinak, naravno, opukao. Ovako dobijene rolnicu ređat ćemo sve na tanjir i kada sve završimo, onda ćemo ih samo uvaljati u jaja, potom u prezle. Kao što sam rekla, ja ću koristiti nekoliko vrsta punjenja i evo ja ću vam to pokazati. Sem pečuraka, ukoliko niste, naravno, ljubitelji, možete napraviti na neki drugi način. Drugi palačinak stavit ću pavlaku, koju ću samo malo ovako namazati. Potom vrlo malo kačkavalja, možete odmah, to jest kečapa, pardon, možete i bez kečapa, znači stavljate ono što želite ili napravite jednostavno kao ukus pice. Stavite na isti način šunkicu i od gore staviti kačkavalj. Ja volim kada ove palačinke imaju zaista puno ovog kačkavalja, tako da uvek rado dodam. I na isti način prvo ovako saviti krajeve. I jednostavno urolovati.
Eto, još jedan predlog, ukoliko niste ljubitelji pečuraka, kako možete napraviti lijep punjeni palačinak. Kada ste ovako napravili sve punjene palačinke, sada je potrebno, u mom slučaju, bar dva cela jaja, koje ćemo posoliti i dobro izmućkati. To će nam služiti za palačinke da uvaljamo. Svaki palačinak je potrebno sada uvaljati prvo u jaja, potom u prezli i stavljati u neku tepsiju u kojoj ste stavili pek papir, to jest papir za pečenje, ili jednostavno samo malo onako nauljili. I sa svih strana je potrebno palačinak ovako dobro namočiti u jaja. Potom malo samo ovako sediti i potom u prezli. I ovako ređemo u tepsiju. I kada ste palačinke ovako napunili i stavili u tepsiju, revno je potrebno zagrijati na 180 do 200 stepeni. Zašto kažem do 200? Zato što svačija revna drugačije peče. Ukoliko vam je jaka baš revna, bolje smanjite temperaturu na 180. Ukoliko revna peče malo slabije, onda slobodno možete i na 200 stepeni. Ove palačinci se ne peku dugo, otprilike do 20 minuta, ali eto, ja ću svakako reći na kraju videa koliko su se tačno meni pekle, s obzirom da su ovo već sve pečeni i pripremljeni sastojci, potrebno je samo da se zapeku i da se unutra sam kačkavalj istopi. Idemo na pečenje. I evo, drage moje domaćice i domaćini, palačinci su gotovi. Pekla sam ih tačno 20 minuta na između 180 i 200 stepeni, ali hajde da kažem 200 stepeni. Znači, čim dobio ovako hrskavost i neku rumenu bojicu, i evo, moja se već rasvetala. Verujte mi da je ovo toliko hrskavo i toliko lepo, a vidjeli ste, bez kapi ulja. Možemo reći slobodno, za 20-25 minuta gotovi su pohovani palačinci. Ja sam dobila 6 palačinaka koliko mi je potrebno, naravno vi ćete povećavati količinu spram količine, naravno, ukućena koje imate. Palačinke ćemo sada izvaditi, sada od gore možete staviti malo pavlake, malo kečapa, možete ovako poslužiti pa kao prilog nešto drugo koristiti. U svakom slučaju, kako god da ih poslužite, oni su savršeni. I eto, vidjeli ste da nije teško napraviti, a svi smo ljubitelji slanih palačinaka. Da li kao obrok, da li kao predjelo, zaista evo kako možete. Na veoma jednostavan način napraviti, s obzirom ako pravite recimo malo veće količine, ovo je veoma jednostavno, znači samo nafilujete, napravite, stavite u tepsiju i stavite da se peče. Koliko palačinaka, toliko će vam punjenja otići i za 20 minuta dobit ćete ovako jednu hrskavu, fantastičan u stvari obrok. Od gore sam stavila na jednu kečap, ukoliko ukućeni ne vole, naravno, prilog uvek možete poslužiti naknadno, poput kečapa, pavlake, majoneza, ali ono što je zasigurno lepo, evo pogledajte kako su se one rascvetale, miris božanstven, a i hrskave. Evo, ja ću vam sada pokazati jednu palačinku kako ona izgleda na samom preseku. Evo koliko su one hrskave. Inače, one se ne peku dugo, kao što sam to rekla, s obzirom da su palačinci već pečeni i koristimo sastojke koji naravno nisu živi. Evo kako ona izgleda iznutra. Kao što sam rekla na početku, ja volim da stavim zaista puno kačkavalje. Onda se fino nakon rasteže i topi mamilina. Lepe su kako i ovako punjene kao, hajde da kažemo, pizza. Evo, pokazat ću vam kako izgleda i sa pečurkama. Variacija razna, ja umem da stavim sitno seckano belo meso, zaista sa onim što u datom momentu imam. Evo kako izgleda sa
pečurkama. Zaista nešto božanstveno, možete poslužiti uz prilogu, uz neku salaticu, ali ono što je zasigurno bitno je da se one na brzinu naprave. Nadam se da će vam se ovaj današnji recept dopasti, i da ćete svakako napraviti, da ćete mi dole u komentarićima napisati komentar kako vam se ovaj današnji recept svideo. Vidimo se već sutra, preksutra u nekom sljedećim još lepšim videu. A do tada uživamo u ovom slanom jelu. Prijatno, budite mi zdravi, veseli, nasmijeni do nekog sljedećeg videa.